I ćao svima ljudi, Stola je ovdje, danas ćemo da igramo Black Ops 2 za kanal Homo Sapiensi. Inače odmah da kažem, ja sam noob, ako možete da trpite nooba, onda slobodno gledajte, ako ne, žao mi je. Ajde, malo ćemo, ja najviše s ovom puškicom igram, s drugima, pa retko kad igrat ćemo, kako se zove, izgleda, sad ću, ne znam šta je ovo, nije bitno, Hardpoint, može. Igramo Hardpoint, ko ne zna šta je to, to je, zauzimam ove capture pointe, koji su označeni na ekranu i unutar ovog treba da budemo dok ne istekne vreme. Evo ga, prvi, op. Dobro mi ide za sad. Inače, double kill. Opa, može. Ja ovo davno nisam igrao, ali drugari su me zamolili, može. Drugari su me zamolili da snimim Black Ops 2 za kanal, tako da vi pišite u komentarima da li želite da još snimam ovo. Mene su danas primili u Homo Sapiens i nemam pojma sad šta da pričam. Inače da, ne znam da li hoćete da za sljedeći gameplay ako budem snimao da napravim kao best moments ili ovako ceo gameplay da igram. Brate. Ne znam šta da pričam još. Meni je sad malo... Jao. Sad ćemo da igramo malo s pištoljem. Inače, ako hoćete ja mogu da snimam i kampanju Black Ops 2. To jest campaign, a mogu i zombije da snimam, to nisam igrao, boga pitaj od kad. Onda, aj malo da se usred sredimo na igru. Šta je ovo? Uh-oh, retard alert! Retard alert, class! Uglavnom, ajde. Ajde, uzet ću neku drugu klasu. Da ne bude sve s jednom... Ajde. Aha, next spawn. Dobro, sad ja malo dok se priviknem da pričam i da igram, pa... Morat ćete da se strpite malo. Opa. Jedan headshot, aj sad. Šta bismo... Ujevate, Rambo. Oćete... Gledaj. Kako? O bože, mili koji sam jedno. Nema veze. Uzeli smo ovo, sad ćemo malo... Sad će malo tikve da pucaju, pošto je... Kobra ima, aha. Moj kill. Brat, inače meni sad malo laga, zato što... Snimam na Skype-u sam i igram Black Ops 2 multiplayer, tako da valjda to neće da se vidi u klipu. Contested, dobro, ovaj je naš. Evo ga. Jo, kako me nerviraju ovi snajperi na karijeru. Inače ja sam noob za snajpera, ali ako hoćete mogu da igram. Jao, brate, šta da pričam. Da, ajde vidimo kakvi su nikovi. Gledaj ovaj, Slava. Slava. Dobro. Zanimljivo. Srećna Slava domaćine, onda... Brate, šta bismo mogli da radimo, stvarno ne znam. Fuck ja. Ajde be. Ja bolje da igram s ovim pištoljima, mnogo me hoće. Ajde... Defend...
Ja mislim da mi ovo sad trenutno gubimo, da. To je divno, prosto predivno. Long shot idemo. Opa, contested, evo ga. Lee, Hunter Killer sam dobio. E sad kad bi se ja setio kako se ovo koristi... Contested. Evo ga, hardpoint kill. Kako ovo, na 4? Nije. Na 5, 6. A bre, kako ovo da iskoristim? Ne. Jao, ne mogu se setim kako se koriste ovi UAV, Hunter Killer i ostalo. 2, 3, 4. Evo ga, a nije. Brate, ne. Tacticals. Ne znam stvarno. Napišite, mislim da treba ovo prvo da mi se napuni. Pa onda da koristim. Uglavnom, ajde da se... Dok se malo naviknem. U nekim delovima da sam dosadan, to će da bude 90% klipa, ću da isečem, da vidimo koliko snimam. 7 minuta već, kad pre. Čekamo ovo. Aman čoveče! Evo, koliko bolje da ne koristim ovu pušku. Samo vi dolazite, ja uzimam killove. Victory! Yeah! Victory for our nation. Onda... Opa, zadnji kill sam napravio. To je lepo, vidite ovaj... Smorilan. Inače, ja i moj jedan drug smo se toliko sprdali na ovoj mapi i uzmemo, glumimo kamikaze, uzmemo bombu i zaletimo se među njih i ubijemo trojicu i mi poginemo i onda obično nam svi živi pišu omaganu ili tako to. Stop trolling please i ostalo, znate kako već to ide. Da, i obavezno se, ako vam se svidi klip, obavezno lupite like i subscribeujte se, ako ne smeta. A što bi Peca rekao, subscribeujte se, a ako nećete, komu jebe mater. Šta je već rekao u onom klipu na njegovom kanalu za obaveštenje. Ajde da pokušam da odigram kasvetno, u isto vreme da pričam malo. Inače, ja ne znam da li me ovo danas hoće nešto, ali inače ne igram ovako dobro. Ureka se. Dobro, ajde, nije bitno. Ajde, igrat ćemo s pištoljem, pošto smo ustan... Ajde bre. Ovo je moj. Nastavljamo. Ajde, sad hoćemo da igramo samo pištoljem i smemo i da potrudimo, ajde, jednog da koknemo s leđa, tačnije, da ga pocnemo nožićem. Gde bi mogo se zaštekam, da sačekam nekog da ga prepariram. Šta sam sad htio da kažem? A da, kako se zove, mi ćemo da se trudimo, ako to već neko nije rekao u svojim klipovima, nisam gledao, trudit ćemo se da svako izbaci klip, znači da svaki dan izlaze klipovi red. Sad ćemo ovog da pokušamo da zakoljemo. Uđi. Očigledno nije hteo da uđe, šta ćemo? Inače, šta mi ovo igramo, ja nisam ni pogledao. Headquarters, što to beše? Nema veze, sad ćemo zajedno da otkrivimo. Verovatno nešto slično kao Hardpoint, pošto ima caption. Man, meni sad malo laguje, ne znam što. I da, ja ću da pokušam nekako da napravim ovaj klip koliko toliko zabavnim, pošto mi se ne čini nešto da sad ide najbolje.
ja mislim da je bolje da napravimo onako, da kažem, funny montažu za Black Ops 2 nego ovako klasičan gameplay. Ajde, da vam pokažem šta smo radili. Ja i dajmo i drugu. Uzmemo bombu, odvrnemo. Ok, nije uspela. Samo da nađem gde su oni to bili. Uzmemo, evo na primjer ako su... Ovo uradim, uletim. Ako nema nikog izbacit ću. Da me ne ubije za džabe. Ali na primjer da se neko tu krio, sad bi poginuo. A, nemam više. Evo gle. Ček da ga stavimo ovdje. Čekaj, da li mogu ja? Ajde ovako. O, ne. Dobro. Bravo, Stola. A, brate mile. Dobro, i to je nešto. Šta je ono bilo, nisam vidio. Vjerojatno onaj grenade launcher. Čuo sam snajper, nadam se da je naš. Ovaj je upravo zaključio, mi se učinilo. Uglavnom, ne znam, daj Bože da se dobro čujem, ja sam približio mikrofon. Dobro. Još kad bi bio malo veći ovaj šaržer, bilo bi super. A uzet ćemo MTR. A ne, uzeo sam istu klasu slučajno. MTR je inače ovo. Koliko se sjećam, to ima veći. U stvari ovo je i... ne znam do čega je, zato što ja mislim da imam i ovaj produženi... kako se zove to... produženi šaržer sa više metaka, nekako se previše brzo istroši, ne znam zašto. Vidim koja je ovo puška samo. Ajde, pokušat ću, ja sam zaboravio što sam rekao da ću da pokušam da ubijem nekog nožem kad ono ništa. I pištoljem igram, da ne uzimam pušku u ruke, ali nam očigledno ne ide nešto sjajno i bajno. Ok, trebalo bi da se bacimo na ovaj headquarter. Ajde, kako se ovo čudo radi? Šta se treba da radi? Uh-oh, retard alert! Retard alert, clap! Baš grudne. Ja mislim da toliko lagujem da ovi ljudi ne mogu ni da... Oooo, grenade! Sad ćemo da pokušamo da ga... Odakle je naišao? Uf, čudo. Tanohega! To sve! Ubili smo nekog nožem, super. I... ajde. Sljedeći put ću da se potrudim za facecam, ali sad nisam imao vremena da ga nameštam. I tako to, tako da za sljedeći put samo da im da li nam je isteklo vreme. Nije još 4,5 minuta, inače ograničio sam na 20 minuta, pa to bi trebalo malo manje da ispadne kad se izrenderuje. Ajde, op. Ja mislim kad bi renderao ono da premotam dosadne delove ovog klipa, ja mislim da bi ceo klip premotao, ali ajde. Nećemo da komentarišemo, ajde, nisam toliko dosadan. Ajde, sad kad me neko digne u vazduh i na zonu, polećemo, možda i nećemo. Brate, kako je ovo ubija parastura ovaj grenade launcher, ok, brate. Koliko li ovaj igrao da bi to dobio, ja ne znam. Ajde imamo. Hoće li nas sreće? Zalepio sam mu tamo, nadam se da će da... Ovo previše laguje. Mislim ne laguje, ovako mi ne laguje kad idem, ali kad priđem nekom i kad počnemo da se pucamo, imam osjećaj onako da preskaču meci, bukvalno da ga ne pogodi svaki met. Nadam se da sam pogodio. Jao, sad sam... Dođi.
Dođi. Ubi ga. Neko. Jao, ne. Mrzim. Ovdje imam 5-7, super, meni je to omiljeni pištolj u CSGO. Ako hoćete mogu da igram i CSGO, ja ne igram toliko competitive, mogu sam sad da ga zakoljem. Jao, nemam bombu, jao. Ne igram competitive, ali bi mogu recimo, mislim, mogu da igram competitive, ali ne volim jednostavno, ne volim, prosto rečeno ne volim da igram competitive. Mogu da igram da se zezam na deathmatchu ili tako nešto, a mogu i s drugovima da odigram neki competitive ako baš to hoćete. Pretpostavljam da neće da bude nijedan komentar na klipu. Fuck my life. Mislim da će sada nam uskoro istekne vreme, samo da proverim. Još 2 minuta. Opa, defeat. Dobro, jedna pobjeda, jedan poraz. Mada bi mogao ovdje da završim klip. Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ako jeste, ostavite subscribe, like, sve jedno. Šerujte ga na društvenim mrežama, sve jedno. Uglavnom, hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se u sljedećem. Ćao!